za toga ne. Znači, to je zato što je to prijateljska ambasada. Ovi drugi rade protiv naših interesa. Kogod je priznao Kosovo, lažnu državu Kosovo, je neprijatelj. U svakom slučaju ti nije prijatelj. Ali uticaj i rad za interese ovih službi država koji nam direktno rade u glavi, to je nešto sasvim drugo. To tretiram vrlo ozbiljno i zato sam recimo pominjao ovo, ovi koji su završili kursiće u NDI ili IRI ili Fonda za otvoreno društvo, tako dalje. Oni moraju da budu pod nekom lupom. Moraju da budu pod lupom pod minimum. Znači, to je... Ti ljudi su pitanje da su... Većina neće biti naši. Ili su učeni da u stvari rade, može čak neki nesvesno, za tuđi interes, to je za neprijateljski interes. Ja sam imao kontakte sa zapadnim službama kad sam bio politički savjetnik predsjednika Republike Srpske. Da, ali sa odobrenjem predsjednika uz znanje naših institucija, znači nikad na svoju ruku. I tu naravno, pa moraš to da imaš. Službe su preuzele vlast na zapadu, to je više nego očigledno. Službe, jednostavno, ti ne možeš da ih zaobiđeš. Ali kažem, kod Srba mi smo toliko dugo službe naše rade protiv nas kao naroda da otprilike smo sumnjičavi prema svakom ko je neka služba, ali ti ne možeš bez službi, ne možeš i bez vojne službe, ne možeš i bez državne bezbednosti, ali treba da bude tvoja. Ja se sećam, ja sam... Da brani državu od spolja. Tako je. Nekad je bilo, pre vremena masovnih putovanja, recimo, znam, Englezi su po tome bili poznati. Englez ode negde na putovanje. Kad se vrati, normalna je stvar da on referiše, da dobije poziv u MI6, da... kaže stvari od interesa za englesku državu, šta je tamo video, šta je tamo uočio i tako dalje. Ali, služba ako je tvoja, to treba da ti bude, čak i neka, ajde kažemo, da ti bude zadovoljstvo da to uradiš, ako možda pomogneš svojoj državi. Međutim, ako ti ne doživljavaš svoju službu kao svoju, ne vredi onda, onda to i ne radiš. I ljudi su ovde mahom sumnjičavi upravo zbog toga i zbog toga što je posle 5. oktobra, umesto da imaš dobro, kad je došlo posle 8. sednice, tu došlo do, ajde kažemo, malo razlaza, recimo, između saveznog SUP-a i republičkog SUP-a. Jedan je bio projugoslovenski, drugi je bio, ajde kažemo, uslovno rečeno, Miloševićevski, pa su tu opet, tu je bilo segmentacije i diferencijacije između njih, ali posle 5. oktobra su nam službe izbušene od strane